No, sam to. To, majstri, to. Kakav ninja hod. Da, slikam 2-3. Kako se daje, sali? Gledaj da što više uhvatiš ovamo gde je ovo zelenilo. Ne, snimuj, bat. Ne, snimuj. Tako. To je perfekt. A ti razumeš jak doma si ima ovako naš pored žene, drži ono na čini. To, bravo. Pani sad će snimiti ovaj. To. Ne mrdaj. Možeš i ovdje, nije bitno. Samo ga drži tako, to. Isto gledaj, čovjek. Isto pomer. Ceo kadar, još jedan bolj vas. Vidim ti se duk, ali ne ovaj, ja ću ti izbegnu. Stavi ruku u džep. Daj se ključ u dve. Ja slikam, on snima između truba mladince koji se vesele. Glumi prirodno! Prirodno! Kreativno, brate. Brate, da ćemo vidimo ovakvu putinu dolje. Aj sad sklako, da je skoma. Arbučko.
stars.